Ajmo, Lazar, vreme je da se stane sa sobom, mi treba s tobom, moram nešto da radim. Ajde. Šta si s sobom? Treba mi radim nešto da počne. Opa! Šta smo malo posetili zatvor, a? Ne seri. Kako su te to šišali? Ne seri. Su se kosili. Ne seri, lepo sam ti rekao da ne seriš. Aha, da. Ne, znaš kako, ti si bio u zatvoru, rekao ti, a opa, ne možeš takva frizura, evo uzet ćemo ovu što niko nije hteo, tebi će. Tebe, kod da te krava lizala. Ma vi, tebe, ti ni nemaš kosu, to nije kosa, to je vuna, šta je to? Tu na glavi imaš nešto pravo. Ugari sebe, Jadiće, pa mi priče nešto. Da si stvarno, ti si hteo tako da se ušišiš. Ja ne znam, stvarno, šta u frizuru, sve frizure bile zauzete, šta? Šta je ovo? Šta je ovo? Koja je lepa je Nadala? Tu šutka stoji Nadala, nego ti ne dolaziš kući često pa ni ne znaš šta je u kući. Pitan, koja je lepa je Nadala? Pre dve godine, ja, viš kako. Ko je zalepio Nadala, pita? Neću da vidim više da mi lepiš postore koji nisu iz naše zemlje sportisti. Samo mi lepi samo Đokovića i fudbalera naše. Ne neko španca što čepa dupe stalo. Nadal je prvi na ATP listi. Znači, neću ti da mi se sad bahatiš tu što ne voliš Nadala. Sad ti sad označ, šta? Ajde, gledaj ovak ormar. Evo, skini sve ovo. Da, ti voliš Nadala. Tako. Ja volim Ronaldo. Šta? Kao hoćeš Ronaldo? Jel mi ti to pocepa Ronaldo? Šta? Jel mi ti to pocepa Ronaldo? Evo, pocepamo Ronaldo, eto super, lepo. Sad ću ja tebi mesec da pocepam, bilo jedan. Bilo jedan! Znači ti si meni sad, evo, 1% pocepa. A ne, a što si ti mora da pocepaš Ronaldo? Zašto si mora? A što si ti mora da mi pocepaš Nadala? Ti si prvi krenuo. Ma neću više da vidim Nadalu kuću moju. Pa nema Nadala, što si mora Đokovića cepaš, Mesija si cepao. Šta ti sam Messi kriv? Evo ti Đokoviću sad! Nemoj da diže Đokovića! Evo. Ti je bilo jedan. Vidimo sad, eto. Nema Đokovića, nema Messija, a nema ni Nadala. Eto. Eto. A što si mor, samo mi kaže, ako sam ja tebi slučajno pocepao? Slučajno si pocepao, evo, ovako slučajno. A što si mor da Đokovića ne bi pocepao? A što si mora Nadala i Messija? Zato što si mi ti prvo... Čekaj, znači ti si mi pocepao policijski auto? Da, zato što si ti meni Ronaldo, ništa od ovog ne bi bilo da ti meni nisi Ronaldo pocepao. Ronaldo je bila mala sličica, ti si meni pocepao. Ma šta ako je malo? Ma šta ako je malo? Još jedan poster. Znači tri postera za jednu tvoju usrenu Ronaldo koji nije ni bila slika, novi misečan. A pokupi ti više. Evo, Steph Curry, nabijem u kraju, nema Steph Curry više, eto. Eto. Vidi crtiš. Da si pocepao Steph Curry-a u Valentikaru, pa da li je moguće? Te postane sam skupio debile, da! Znaš koliko sam skupio te košarkaše? Koliko si skupio? Šta si uradio? To nisam ni hteo da cepam, to si slučajno. Kad mi ti nerviraš. Povo sam crtao majici kad je došli iz Nemačke. Šta? Pocepao si malu sliku Neymara. Pa šta, Neymar onako stalno simulira i palja rola se ko špageti kad ti jedeš. Evo, nemamo više ni Star Wars, šta će? Pa čekaj, pa ajde sad i cepi ceo ormar. Ajde, cepimo ceo ormar, ajde. A prvo da krenemo od tvog usranog, ovo što si ti... Nemam da cepaš postere moje! Pa ti znaš da sam skupio to, celu kolekciju sam tih automobila imao. Ne, ti si meni pocepao moju kolekciju automobila i sad sam ja tvoju pocepao i ovo isto tvoje. Tvoji su policijski automobili, debilu, tvoji su obični taksisti, glupi, taksi su glupi vozači. Znači, ovo je tvoje, a? I to je moje, pa nemam da ti nas to! Vidi ga. Duša moja. Ovo ima šanse da se popravi, nema recidiva slučajno. Svaću ti pocepam! Bezi bre! Nemoj njega da diraš, pa znaš da on bio najbolji od meka! I hoćeš da se dogovorimo da više jedni drugima ne cepamo ništa. Ajde.
Nećemo više jedan drugom na cepom ništa. Znači, evo, i onako su ovde sve biti posteri. Evo, meso ovde... Ovo je moja polovina ormana. Znači, veliki džim, prvi put sam gledao sa devojkom koju nikad nisam imao. Eder koji sam kad je dao gol protiv Portugala. Eder! Njegov gol! Odnosno, za Francusku protiv Portugala u finalu, Kangu, Nemeć. I žuti karton. Kanga! Teodosića. Teodosić će pokušati da reši velike daljine za tri. Moje omiljeno auto, GP Ronaldo i ovo ostalo, znači to je moja polovina. I ovo je moja leva strana, ovde je Baka kad je dao gora bonom. Picked out Honda. Baka showing interest here, big chance for Baka! And what a way to finish it! Messi, isto i Messi sa zlatnim loptama nikako. I jedan moj policijski što si rekao. Dobro, to nećemo da diramo, idem ja sad uzmem usisivač. Da počistim. Cepo si Marina. Pa cepo si Marina! Ma za ovo i ti nema! Ronaldo ide! Ma nisam namerno! I reprezentacija Srbije! Jebo te mate i tata! Ne! Marina si mi pocepo! Ma šta ćeš ti da vidiš, bre? Ana se udao za njega. Za džipa ću te poštedi, neću džipa. Nemoj džipa, molim te. Šta si tu radio? Kangu samo nema, Kangu nema. Jaoj! Ja udari kolena, tvoj stari telefon, bre! Jebao te telefon! Ma ima ti pocepan, do Kangu je, ben! Jaoj! Udari kolena, tvoj stari telefon! Baci mi ti, tako je! Jaoj! Sad se nadrljam, sad se potpuno nadrljam. Znači, mogu da razumem za postare, mogu da razumem za... Šta je bilo s telefonom? Za plakate, a za telefone mogu da razumem. Pa šta možete popraviti? Ajde, znači ja ću postaviti glupo više sekund, ajde. Vidi Lazare šta imam. Ajde, ti ćeš postaviti. Vidi šta imam, vidi tvoj aparat za snimanje kurčeva i slanje devojčica. Ne diri to, alo. Znači prevršio si ga, ja tebi postavio, ti meni fotoaparat. Ne diri, alo, daj. Alo. Tresnuću ga, ne možeš da dohvatiš. Daj, alo. Ne možeš da dohvatiš, tresnuću ga u zemlju. Pa daj ga. Polomio si mi telefon, hvatiš. To je kram bio, to je aparat. To te je zakazano jer si mi polomio telefon. Moj aparat za slikanje kurčeva. Evo ne radi. Ne radi zbog tebe! Ne sad ćeš ti više. Ne! Nećeš da mi diraš, i tačka. Pa vi šta ću ti diram, telefon. Čekaj, to je novi telefon, samo mi kaži to. Čekaj, stani. E, nećeš da mi diraš ovaj postroj, gdje što su stali? Ne da mi šikorija! Čekaj, ti si mi bacio sad novi telefon. To ti je stari bio.
Ne, stari je bio prvi put kad si mi bacio. Ovo je novi telefon, debilu! Nije, to je stari. To je novi telefon, vidiš da piše Samsung, imao sam pre Microsoft. Može se popravi, aj, proste. Ma, ti ću debilu, pa ću sve da ti potekam. Pa ću ja tebi, kao! Sve da ti potekam. Ne! Nećeš, kako te pocepaš? Beži. Ti ćeš meni da... Home, no more home to me, whither must I wander? Hunger, my driver, I go where I must. Cold blows the winter wind over hill and heather. Thick drives the rain, and my roof is in the dark. Ostao je samo jedan poster. Tri su ostale. Ma, nemoj da diraš! Ostao još samo jedan poster. Vi koji smo svinja zapravili od sobe, ružnije od tvoje frizure. Šta si rekao? Ništa nisam rekao. Dogovorili smo se, nećemo da diramo Đokovića, evo. Znači, mi smo ljudi, dobro, Đoković je svetinja, ali zato Zec Petar nije svetinja. Vredelo svega, dva telefona polomljena. Kameru su mi polomio, sat sam ja polomio zbog tebe. Ajde bre, kameru si onako slao, sliku piši ti slao devojčicama. Meni si dva telefona svemo, nismo kvit, ne možemo da budemo kvit. Ne vrede, sat je jedna kamera kojom si sliku piši ti slao devojčicama, slike kao dva telefona. Ne vredi, nije to isto. A dobro, okej, okay. Prežalit ćemo. Znači, to samo sad... ekran, može da završi. Ne lupe, nemoj da sežeš. Znači ovo je moja strana, sad ovo je tvoja strana. Neću više ništa da mi diraš. Znači evo da se podelim. Ovo je moja komoda, ovo je tvoja komodica, jel da? Da. Eto. U ovoj fioci su samo moje stvari, slušaj me. U ovoj fioci su samo moje stvari i samo ću odvojati fioku. I više neću da sam te video da diraš. Ovo je jedan je moj. Stvari. Jedan je tvoj. A bakina sliče se moja. Odvojit ćemo stvari da ne dodiraju tvoje stvari.